Pričamo znači sa Ljubom Vasovićem, predsjednikom novoformiranog rukometnog kluba u Majdanpeku. Svi znamo kakva je situacija što se sporta tiče u Majdanpeku, da deca imaju ograničen izbor i sportova i uopšte načina na koji mogu kvalitetno i zdravo da provedu slobodno vreme. Pa evo, vi ste primer, jedne pozitivan primer kako može uz malo entuzijazma da se pokrene jedna lepa priča. Kako ste došli na ideju i kako je došlo do organizovanja rukometnog kluba u Majdanpeku? Pa evo i u samoj vašoj najavi, rekli ste novo formirani, jeste novo formirani, međutim, mi već biti ćemo godinu dana u Majdanpeku, zvanično, bukvalno zvanično. Što se tiče same ideje rukometnog kluba u Majdanpeku, pa šta da vam kažem, znači jedna priča, svi znamo rukomet u Majdanpeku, priča jedna zdrava priča, duga priča sa tradicijom, međutim u zadnjih 7-8 godina to više nije ličilo na neku pravu zdravu priču. Grupa bivših rukometaša koji su ostavili veliki trag u rukometnom klubu Majdanpek, koji su bili totalno marginama zbog nekih pojedinih sujeta, nekih ljudi koji su da bili u klubu, rješilo je da preuzme bukvalno stvari u svoje ruke. Znači, u jednom trenutku, odmah da kažem da i sva ta sujeta i sve to što je bilo, što mi nismo bili u klubu koji smo dali tu, koji smo, ako najbolji sportista Vijeka, recimo, nije mogao da bude u klubu, u klubu Majdanpeka, onda je sve jasno kakav je to klub bio. Ali ni to nije bilo bitno. Ono trenutka kada smo mi saznali, bukvalno saznali da rukometni klub, tadašnji Majdanpek, ne želi da radi sa mladim selekcijama, da su ih ostavili na ulici i da su im javno rekli na sastanku sa roditeljima te djece da oni neće, mogu tu da treniraju, ali njih to ne zanima, njih interesuje samo prva ekipa i bukvalno ostavili ih na ulicu. Mi smo se bukvalno skupili i napravili neki dogovor, da napravimo neku zdravu priču, da pokažemo da može da se radi, da nije sve uparano, da nije sve u nekim jurnjevima i rezultatima. Jer mali gradovi kao što je Majdanpek, znači preostali cilj je da što više djece privuči. Znači to je preostali cilj svakog malog grada kakav je Majdanpek. Znači mi smo se skupili, napravili dogovor, ja sam ušao u neku tu priču, najviše moram da kažem, ali napravili smo znači klub po svim pravilima i znači principima. Rukometni savez, Sportski savez Srbije, Ministarstvo sporta, sve smo uradili i na kraju smo organizovali. To je bio taj prvi, a u sledećim stvarima ćemo možda ispričati još o nekim stvarima kako da dalje funkcionisamo. Koliko ste imali tih finansijskih mogućnosti? Znamo da je teško bilo šta organizovati danas bez novca, bez nekih tih finansijskih sredstava. Kako se snalazite? Pa ja sam još jednom nekom intervju za ne znam sad koji u radio i televiziju rekao da smo se mi i ostali kao da budemo skroman klub. I stvarno jeste tako. Znači, što se tiče financije, svi znamo kakva je situacija u državi, za vrhunski sport, a tek u Majdanpeku, malom gradu, isto. Međutim, mi smo se, snalazimo se. Ja moram da kažem da smo mi ušli u neku priču ozbiljno sa svim strukturama u gradu. Znači, prvo, operacioni cilj, kad smo sve dobili papire iz Ministarstva sporta, mi smo se uklanili Sportski savez opštine Majdanpek. Znači, onda smo konkurisali za sredstva za 2011. godinu. Dobili smo sredstva koja nisu velika, ali mi smo bili zadovoljni da imamo neki početni kapital da možemo da radimo. Znači, evo, mogu da kažem da je to bilo tada 100.000 dinara. Onda, što se tiče klinaca koji treniraju, znači, oni plaćaju neku članarinu od 500 dinara, i odmah da kažem da i ta članarina koju oni plate, mi ulažimo u njih. Naša djeca kad idu na utakmicu, da li bilo da kad igraju kući, plaća nas im i sendviče, i hrana, i putovanje, i sve. Znači, sve što dobijemo, mi ulažimo u njih. Znači, evo, to je neke prevashodne stvari, bilo u stanjenu sportskih stvari. Želi smo da uđemo u neku zdravu priču. Poslije toga smo obišli sve strukture u gradu, i privredne, i lokalne uprave. Ja sam otišao na razgovor isto sa direktorom RBM-a. Prethodan cilj nam je bio da obezbedimo treninge. Jer hala, kao što znamo, je rudnika Bakra Majdanpek. No i išao sam, ljudi su prepoznali, moram onda da kažem, u gradu prepoznali su tu zdravu priču. Tako da sam naišao na otvorena vrata i što se tiče hale, obezbedili smo termina koliko smo mogli da obezbedimo i uglavnom zašto sam. Što se tiče prevoza isto, Rudnik nema nekih autobusa i nešto, ali ako kad imaju slobode nešto, isto su rekli da će nam pomoći da nam ekipu odvezu na neku utakmicu.
Posle toga sam se isto obratio i lokalnoj upravi, konkretno predsjednik opštine, za dosta stvari ja moram da izrazim zadovoljstvo, dosta su imali na otvorena vrata. Znači, kupovina trenerki za mlade i momke, zaposlimo da tu prvu ekipu našu, nazovemo prvu ekipu, 96. godište mlađe, isto smo preko lokalne uprave, sad imamo obećanje isto da ćemo dobiti da kupimo i patike, kupili smo, imali smo sponzore za ovaj, dresove i tako, i to je neki običan, znači, to je sve volonterski i sredstva za njihovo normalno takmičenje smo obezbijedili i mi se tim zadovoljavamo u ovom trenutku.